Podarite Gospodu, a pobrinite se za njegove velmože, to jest za siromašne ljubuke. Ovo je govorio sveti Naziraj Valamski. Naime, u San Peterburgu je neki činovnik pao nemilost cara, zato što je bio optužen za neki veliki prestup. I zbog toga se razbolao i pao postelju. Kada je sveti Naziraj bio u San Peterburgu, njegova žena je otišla kod svetog Nazireja na ispovest i sve mu je to ispričala. Sveti Naziraj rekao ženi da mu da neki bakarni novac ili srebrni koji ima kod sebe i on će to da carevim premožam i slugama da se oni mole za njega. I uvečan došao kod nje i rekao joj da se sada svi carevi prijatelji i velmože mole za njenog duša. Naravno, ona je mislila na ruskog cara, a on je mislio na cara Hrista. I zaista, posle nekog vremena, dođe vest da će car opet da razmotri njegov problem i da neće biti kažnjen. I zaista su bile istinite reči svetog Nazireja, blagodarite Gospodu, ali molite, to jest pobrinite se za siromašne ljude.